То я мислим за уклучені ви сві мислите различно. Я кажем да могу да будем со сви добр, ви кажете да я сам лот. І то є окей. Не, я не кажу, виж како ти, е, па, ти не знаш. Кад смо код шаблона веч. Ти не знаш, па нико, я кроз шаблони не говорим. Е, па први ти на други ти на то е шаблон валјда. Не, ја шаблони не користим у животу, ја свима могу реч у лице шта требам реч и то и покушавам да говорим. Како се каже код вас? Е, програма или как, то што си рекла клише. Први тредан. Клише или клише, да. Или е, добро, да. Кад, Углавном, ја сматрам да особа не може бити со свима добро. Може с некима бити боља, с некима мање добро, со свима не може бити добро. Како у вањском свету, а још мање ту, ди нас је 15 људи, не може. Може бити неко време одређено, али пошто смо овде 24 сата, све више и више видиш шта ти се свиђа, шта ти се не свиђа, шта ти... Не можеш Opet, biti sa svima jednako imamo dobro. Imamo različito mišljenje i ja... I to je to, ali ja to prihvaćam. I... Ja smatram da to nije prirodno i svako kog pitaš i u stvarnom životu ja sa svima ne mogu biti dobra. Zato si ti, a ja sam ja. Pa da.